Mit o savremenoj majci. E, o tome ćemo pričati u narednim minutima. Naime, da li je mit o savršenoj mami naudio ženama ili ne? Institut za sociološke istraživanje i Centar za mame ispitali su 1560 žena u Srbiji i mi pričamo ovoga jutra o rezultatima ovog ispitivanja. Jovana Ružičić iz Centra za mame, naša gošća, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. I Sonja Dakić, majka dvoje dece. Mislim, i Jovana je majka, kao što ona reče, ali i ovog puta u drugoj funkciji. Po parametrima istraživanja, prototip idealne majke u 21. veku ste vi. Tako, bar kažu parametri, jel da? Ako tako kažu, da. E, a sad ćemo mi saznati zašto i koji su to parametri. Naime, vi ste anketirali majke između 18 i 60 godina. Da li se njihov status u porodici i u društvu razlikuje od generacije do generacije? Razlikuje se i tekako. To istraživanje, kao što ste rekli, sprovelo Institut za sociološke istraživanja profesorka Nada Sekulić u saradnju sa Centrom za mame. I glavni fokus jeste, iako smo se trudili da pokrijemo sve grupe od 18 do 60, sve mame koje su učestvovali su, mislim, mame su, znači, dakle, žene koje su rađale, veći fokus je bio na one koje će tek možda još imati priliku da rađaju decu. Tako da njihovi stavovi se da razlikuju. Saznali smo da su najmlađe i najstarije žene, najtradicionalnije. Sad sam htjela da pitam o tim ekstremima. Kakva je situacija sa najmlađim, a kakva sa najstarijim? U suštini, za veliko iznenađenje za sve nas je bilo da su one vrlo slične što se konzervativnih stavova tiče. I jedne i druge su mnogo više konzervativne nego, recimo, žene srednjeg doba koje su ispostavile u našem istraživanju najviše emancipovane i uopšte najviše svesne o svojim pravima, da treba da ih imaju, tako dalje i tako dalje. Žene najmlađe, najstarije su također ekonomsko u najlošije poziciji. One su uglavnom najsiromašnije. Ove starije možda ili su bez posla ili su već krenule sa penzijama koje svi znamo da nisu velike, a ove mlade od 18, 20, 20 i nešto imaju najgore ugovore što se poslova tiče ako su uopšte i zaposlene. Kad smo kod poslova, čisto da kažemo, vaše istraživanje kaže skoro 50%, 49,5%, žena je stalno zaposleno, 20% je nezaposleno, 3,5% su penzionerke. Pokazalo se ovo što vi kažete, one zaposlene rade isključivo u ženskim profesijama. Jeste, koje su tradicionalno lošije plaćene, dolaze tradicionalno sa malo lošijim pravima, a i tradicionalno imaju manjih prilika za napredovanje. Dobro, e sad ovako, Sonja, koja je vaša profesija? Pored toga što ste majka dvoje dece. Da, ja sam po obrazovanju grafički dizajner i to je nešto čime sam se bavila 10 godina koliko sam radila, da kažem, u raznim firmama i većim kompanijama. Kada sam ostala trudna i porodila se sa prvom ćerkicom, tada sam zapravo slučajno završila u preduzetništvu. Nije mi bio plan, ali desilo se tako da tokom porodiljskog moja plata je smanjena. Znači, neke bonuse koje sam primala dok sam radila nisu mi više bili isplaćivani. Što je u većini slučajeva tako? Pa da, to nekako mi se pomirimo s tim da je to tako normalno i tako valjda i očekujemo. Nisam imala ala da kažem da se protiv toga i nisam bila tada spremna na to da se borim. Kada sam trebala da se vratim na posao, kada je moja ćerkica imala 11 meseci, to je bila 2009. godina, tada mi je jasno dato do znanja da neću imati platu koju sam imala, da je svetska kriza i da prosto vratit ću se na isti posao, ali pod, da kažem, lošim uslovima. I kada sam stavila na papir koliko košta vrtić za moje dete, koliko košta gorivo da ja svaki dan dođem na posao, da pojedem nešto, znači to prosto nije imalo računicu. I ja sam odlučila da ostanem kući i pokušam nešto svoje da pokrenem. Da kažem, na svu sreću, zadnjih 7-8 godina to je bilo prilično uspešno, ali to nije bio plan od starta, da kažem. To je bilo više neka nužda da ipak nešto nastavim da radim, da ne budem izdržavano lice u tom smislu, a da ipak budem sa svojom decom. Ali na kraju si ispostavila da je to bio pravi put i pravi korak. Jeste, i moje neko iskustvo, koliko jesam preduzetnica, jako puno prijateljica imam koji se upravo odlučuju na razvijanje sobstvenog biznisa kada postanu majke, jer im to deluje jedino izvodljivo. Samo jedno pitanje. Da li više vremena provodite sa decom sada
ili mislite da biste bili više sa decom da ste zaposleni negde stalno? Da sam ostala da radi, moje radno vreme je bilo 9 do 5. Ja bih realno imala 2 sata dnevno sa svojom čerkicom. Ona je u tom momentu još uvek se me dojila. A ovako? Ovako, znači nas dve smo bile zajedno prvih 4 godine njenog života i ja nisam imala strah ukoliko se ona razboli, da li mogu da budem sa njom ili ne. E, dobro, to samo da razbijemo mit da li se mnogo više radi manje sa decom. Boravi, 76,6% u braku. Savremene žene u Srbiji brak smatraju jedino prihvatljivim statusom. Neudatih je samo 2%, razvedenih 10%. Gradska i seoska sredina imali razlike ili ne? Ne, napravljeno je istraživanje. Metodologija je bila takva da se apsolutno čitava Srbija pokrije, tako da su jednako bila raspostavljena i sela i gradske sredine. Naše žene, za razliku od onih koji žive u Evropskoj uniji, imaju problem sa usklađivanjem privatnog i profesionalnog života i to je nešto o čemu se istraživalo. Da, to je jedan zapravo od najvećih zaključaka i to isto je Sonja baš pravi primjer toga da naše kompanije nisu spremne da pomognu zaposlenima da usklade porodicu i život. Sada ne pričam isključivo o mamama jer i tate isto imaju porodicu i treba svima pomoći da se uskladi. Mislim da u vreme kada smo nas tri išli u školu, da se ipak radilo do 3:30-4 i da niste više imali taj slučaj da se mama vraća sa posla u 7-8 uveče, stigne da uspava dete i onda da legne da spava i da ove. Tako da čini mi se da jedna od stvari, odnosno nešto čime ćemo se mi kao Centar za mame baviti je zalagat ćemo se za bolje usklađivanje, za možda neke fleksibilnije odnose, radne ugovore, za fleksibilnije mogućnosti deljenja posla i za naravno... I zadržavanje bonusa tokom... I za zadržavanje, naravno. Porodiljskog. I naravno isto za veću uključenost očeva, jer recimo naše istraživanje pokazalo da je tek 4% očeva uzelo bilo kakvo slobodno vreme kada se dete rodilo, a 60 i nešto žena smatra da je to izuzetno bitno. Jeste li možda su oni morali da rade kako bi nadomestili ove gubitke o kojima malo pre sam je pričala? Nedavno smo dobili savjetovalište za roditelje, mamama i tatama na raspolaganju su pedijatar, nutricionista, pedagog i sve to besplatno, verovali li ne. Više detalje evo slušamo od Nataše Bošković koja je ovog jutra u savjetovalištu. Dobro jutro. Dobro jutro, još jednom savjetovalište za roditelje pri Bebi servisu radi nešto više od mesec dana. Dosadašnje iskustvo pokazalo je da se uglavnom javljaju roditelji beba do 3 meseca i najčešće pitanje odnosilo se na vakcinaciju. Sa mnom ovoga jutra gospođa Ruzmilka Đutunović iz Bebi servisa. Evo gospođa Đutunović, čuli smo vakcinacije, ali koje su to još uvijek nedoumice naših roditelja, šta pitaju savjetovalište za roditelje? Pa kao što ste rekli, raspitivali su se za vakcinaciju i raspituju se za aktuelne respiratorne infekcije i prosto želeli su da dobiju prave informacije od doktorke pedijatra šta treba da se radi ukoliko je temperatura visoka kod male dece. To je bio jedan blok pitanja i drugi blok pitanja je bio roditelji uvijek iskazuju zabrinutost kada dete ne jede. Pa kada je dete bolesno, onda se brinu koliko dugo može da ne jede i šta uopšte u tim trenucima da rade. Usluga je apsolutno besplatna, osim telefona, na koji način roditelji mogu da kontaktiraju savjetovalište? Usluga je besplatna, savjetovalište je osnovano u cilju poboljšanja usluge rada Bebi servisa. Mogu kontaktirati putem maila sa pitanjima, mogu pozivati na naše telefone i mogu zakazati razgovor u određenom terminu i doći kod nas da obave razgovor. Kratko, savjetovalište je otvoreno u godini jubileja. Da, savjetovalište je otvoreno u godini jubileja. Bebi servis ove godine slavi 30 godina od početka rada. Najlepše hvala na gostovanju u jutarnjem programu. Ja ću samo da dodam da u Bebi servisu radi 160 saradnica. Oni čuvaju oko 240 mališana, a nedavno je raspisan konkurs za prijem 20 novih saradnica. Dušice... Hvala, Nataša. Ovo je lepa vest kao pomoć svim, ne samo mamama, nego i tatama, ako se slažete. Svakako. Jel da? Vi ste majke. Da, naravno. Naravno. Dobro. Za kraj, evo, je li tvoja verzija super mame savršena? Pa nije. Ja moram da kažem, mene često pitaju prijateljice kako sve postižem. Ja kažem, ja ne postižem sve. Apsolutno, mi jesmo od sebi... Samo pokušavam da se usladim. Da, samo pokušavam nešto da završim i da negdje izbalansiram. Ali meni privatan posao jeste dao tu mogućnost da zaista budem i sa decom i da nešto radim što mi je bilo bitno. Tako da mislim da... Ja sećam kad sam ja bila mala, moja mama radila do 2 popodne. I zaista imala neko popodne sa nama. I s obzirom da je ona bila samohrana majka, nama je to mnogo značilo. Ne znam kako bi to izgledalo u današnje vreme. Igraju ambicije
pričamo o preduzetnicima. Pa, ali kažem, većina žena koje ja znam završi iz nužde negde u preduzetništvu ili iz želje da stvori nešto za svoju decu i ostalo. Tako da postoji tu prostor da se sve to napravi tako da zaista bude bolje rešenje za sve. Hvala vam najlepše što ste bile naša gošća ovog jutra. Hvala vama.